Za nas je najvažnije da smo mi predstavili da ovaj, on predstavnik privredne komore iz Bohuma, jedna od najjačih komora Nemačkoj, iz centra Nemačke i centra njihove najjače industrije. Tri dana je gospodin Hans bio ovde, posetio je Niš, Prokuplje i Pirot, u stvari sve ono što pokriva regionalna komora Niš. Mi smo se dogovorili da u sledećem periodu napravimo jedan ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji s njima, a on će normalno u sebi sadržati različite stvari, ali najvažnije je da izvršimo povezivanje privrede naših članica, regionalne privredne komore Niš i članica privredne komore iz Bohuma. I moram da kažem da je ovakvu jednu posetu u Nišu nismo imali skoro. Veoma je važno da je to u suštini i delo našeg Piroćanca Svetislava Kare Pešića koji je napravio taj kontakt. Tako da je dosta važno imati taj prvi kontakt koji prave ljudi i dobronamerni ljudi, a posle toga ovaj na nama je da uspemo iz toga da napravimo neki benefit.